Ako vi ste pre par nedelja imenovani za predsednika privremenog organa Skupštine grada Priština, na početku vašeg rada sa kojim problemima ste se susreli? Pa najprej dobro jutro. Pa po imenovanju mi smo zatekli jedno malo da kažem haotično stanje u Skupštini grada, dugovanja mnoga Skupštine grada u lokalu, blokadu računa, međutim sve to u dogovoru sa kancelarijom i uz pomoć kancelarije za Kosovo prevazilazimo ili da kažem delom smo prevazišli. Tako da u ovih par nedelja uspeli smo da počnemo sa radom, tako kažem, normalno i da sve funkcioniše kako treba. Kad smo već kod kancelarije, kancelarija ima niz aktivnosti na Kosovu i Metohiji. Šta je ovde započela i šta se radi ovih dana? Pa od aktivnosti koje su trenutno, znači u toku su neki projekti koje treba preko kancelarije da sprovedemo, to je recimo u pripremi je stogodišnjica gimnazije u Lapljem selu, koju će kancelarija finansijski podržati proslavu te stogodišnjice i obeležavanje. U toku su projekti za instalaciju parnog grejanja u jedinoj školi, da kažem, na ovim prostorima koja nije imala centralno grejanje do sada u Lapljem selu i taj smo projekat prezentovali kancelariji i čekamo saglasnost. Dom kulture u Lapljem selu takođe i u Gušterici. Već su odobreni su ti projekti za renoviranje tih domova kulture i ne znam, ima još niz projekata koji su u najavi iz kancelarije. Komisarijet za raseljene izbjeglice odobrio dva projekta nedavno. Da li su oni započeti, da li u pitanju građevinski materijal ili neka socijalna pomoć? Pa Komisarijet za izbjeglice je odobrio dva projekta. Jedan je građevinski materijal, znači za raseljena i izbegla lica, a drugi projekat je za ekonomsko osnaživanje istih, znači oni koji su započeli neku delatnost. Ta dva projekta su, da kažem, u fazi realizacije, sredstva su obezbeđena, znači, a sad smo u najavi dobili još dva projekta po istom osnovu iz komasarijata, tako da će uskoro biti i raspisan oglas za prijavljivanje ljudi koji ispunjavaju te kriterijume. Mi ćemo vas obavestiti o tome, Radio Gračanici, pa će tako biti. Školska godina, kao što znamo, u mnogim školama je započeta bez struje. Da li je taj problem rešen? Problem je rešen, mi smo u prvom danu, da tako kažem, rešili taj problem, uplatili smo sredstva koje smo dobili iz Kancelarije za Kosovo u tim školama kojima nije bilo struje, to su tri škole, tako da su oni taj problem rešili, koliko ja imam saznanje, ima struje u svim školama. Jedan od problema ovih godina jeste nasilje u Badovcu, 70 kuća. Skupština grada Priština je bila zadužena za to. Da li će taj problem biti rešen skoro? Mi smo već započeli rešavanje tog problema. Formirali smo komisiju koja je zadužena da izradi pravilnik za kriterijume za raspodelu tih kuća. I to će krenuti sada u rešavanje. A kakvi su kriterijumi? Ko će dobiti te kuće? Da li će ostati ti ljudi ili će određeni morati da napuste kuće? Svi će ljudi morati da konkurišu, znači. Kriterijumi su za interno raseljena lica i izbegla, s tim što mislimo da nema dovoljan broj tih lica, pa smo odlučili, odnosno komisija će napraviti pravilnik da tu mogu da učestvuju možda i socijalni slučajevi koji su znači na ovim prostorima. Socijalni slučajevi, ali mislim, mišljenje komisije je da tu mladi bračni parovi trebaju imati prednost iz tih socijalnih sredina. Šta će biti sa kontejnerskim naseljima koje imamo dva u Gračanici? Pa kontejnerska naselja, ja mislim da su tu upravo žive ljudi koji će ispuniti uslove ovog kriterijuma koji će biti za raspodelu. Tako da moje mišljenje je da ta kontejnerska naselja treba konačno da budu ugašena, da tako kažem. Hvala vam puno. Hvala i vama.